Kao što ste navikli, ekipa Detoksika uvek ide u korak sa poznatima, te smo tako tragom informacija da Sloba Radanović vozi novi auto rešili da proverimo kako stoje stvari. Mi bismo samo jedno pitanje. Pa to može, ajde upadajte da vas provozam pa ćemo da pitamo, šta god hoćete. Uvek za nas, a? Ajde. Moje rane su kada kažeš da ga voliš, da bi samo njega ljubila, tvoje tajne. Pevač nam se vidno obradovao, a onda nas je i provozao koji krug svojom novom mašinom. Jeste se vezali? Jasno. Dobro. Pa niste se vezali. A bezbednost na prvom mestu, to ništa. Jesmo, to kamerman sada. Pa moraš jedan pojasom. Da ti piješ u kaznu, policajci kažeš? Pa nisam neki sad koji krši nešto pravila, vodim računa. Uglavnom mi stigne nekad kad me snimi kamera za prekoračenje brzine, ali to su sve neka mala mini prekoračenja, 10 na sat, 5, ograničenje ne znam. A si ti oprostili nekada? Jesu, mnogo puta. Njemu baš kaže da njemu praštaju stalno. Opraštaju mi zato što Jel pevaš? vidi se da nisam osoba koja se bahati sad nešto. Vozim oštro, volim da vozim oštro, ali nisam neki koji sad bahati koji će nekog da ugrozi. Tako da realno u Beogradu ako ne voziš oštro, ostaćeš u guži ceo dan. Potom smo se propisno parkirali kako bismo mogli malo ozbiljnije da popričamo o aktualnim temama. Pa eto, posljednjih, 3 vikenda, 4, sve je otkazano zbog korona i situacije sa zaraženima, skok broja zaraženih. Ljudi se čuvaju, normalno, vlada je donela mere koje treba poštovati zbog svih nas. Mada vidim da postoje neki lokali koji dalje rade, koji se oglušavaju to sve. Tako da, mislim, naše je da radimo sve što možemo, što je do nas, a sad šta će biti dalje, to je već na nekim strukturama koje su malo jače od nas. Kako pojedini pevači trenutno zakazuju svoje novogodišnje nastupe, u nadi da će održati iste, pitali smo Radanovića kakvi su njegovi planovi. Ja sam moj zakazuju još u januaru bio nastup, kako se zove, novogodišnje. Sad, mislim, neću da otkrijem gde, ali mislim dosta ljudi možda i zna čak. Ali ne znam stvarno šta će bude sad zbog ove cijele situacije. Da li će da padne broj zaraženih, da li će moći da se radi, stvarno ne znam. Ali bit će šta biti mora. Dok se mnogi žale, Sloba priznaje da mu pauze u radu ove godine nisu nanele nikakvu finansijsku krizu. Pa nekako vodim takav način života i takav mi stil života da nisam sad neki, da kažeš, rasipnik i tako. Mislim, ako sam radio 3 godine, što kažeš ti bio najtraženiji pevač, ako ne mogu sad da priuštim sebi bar malo da ne radim, onda ne treba ni da radim. Utvrdili smo da mu karijera ide uzlaznom putanjom, a onda smo mu postavili jasno pitanje. Kakav je kad voli? Pažljiv? Romantičan? Pa stvarno jesam, zato što ja sam stvarno jedna od onih osoba koje usrećuje. Mene ne usrećuje da nešto kupim sebi, nego da nešto poklonim nekome. Kad vidim da je neko srećan, ja sam još srećniji. Tako da stvarno, ne bih rekao galantan, ali od srca. To su znakovi pažnje i to sve radim od srca i iskreno. Šta je najoriginalniji poklon ili neka pažnja koju si poklonio Jeleni? Jeleni? Pa svašta. Ja sam baš onako bolje... Da si romantičan, imali su... Pa jeste, za njen rođendan ona nije smela da jede, bukvalno ništa. Smela je po neke namirnice da jede i onda sam ja sam napravio neku tortu od tih namirnica koje sme da jede. I ona se baš oduševila i čak torta je bila bolja od neke koju smo kupili. Tako da malo je bila u obliku šejka posle, jer se stopila, ali priredio sam je neko kompletno iznenađenje. Tako da, ali nekako najviše se dopalo to što sam se ja posvetio tome. Ceo dan sam pravio tortu koja je ovolika. Pošto sada ima mnogo više slobodnog vremena, poverio nam se i kako izgleda njegov jedan dan privatnog života. Idem na trening, sad zavisi kako kad. Sad, mnogo se razlikuju dani kada radimo i kada ne radimo. Sad, dok je korona, obično, ako ne odem u Zrenjanin da posjetim majku, onda sam tu u Beogradu. Sad sam iskoristio ovaj period dok je korona da pozavršavam te neke stvari koje nisam mogao, nisam imao vremena oko nekih papirologije i nekih sitnica, za koje baš nisam imao vremena dok nije bila korona. Kažem ti, odem na trening, nekad i 2 treninga odradim, ako baš imam vremena, jer stvarno... Ali svi su se sad prekidam, za vreme korona nešto pogojili, čini mi se ti si se stasao. Pa
Pa eto, imao sam vremena i za taj drugi trening, zato što to je jedino. Ja stvarno nisam osoba koja nešto voli da izlazi preterano, da ne znam sad nešto lumpuje, ne pijem, volim da se družim normalno s ljudima, imam svoje društvo, ali kažem ti, mene jedino što ispunjava i što me nekako održava, da kažem, puni pozitivnom energijom, to je taj trening i onda baš uživam u tome. A onda nam je otkrio tajnu da je auto koji vozi trenutno Jelenin, a zašto vozi njena kola, za to je imao adekvatno opravdanje. Kriza, Slobe Radanović, jedan auto. Kriza, Slobe Radanović. Evo sad si došao, znam da si vozio BMW, pa nekog Range, sad je ponovo Range, plavi. Ovo je Jelenin auto. Eto, više ja ni nemam auto. Da, pa normalno, ja nemam auto, toliko ti govori o tome koliko sam ja. Koliko mi to znači. Šalim se, imali smo udes i moje, nešto se baš, kako se zove, baš se odužilo, ta neka papirologija, baš sam i to gledao da završi. To je ono što sam imao u junu, što smo imali u Zemunu, tamo smo imali ozbiljen udes kad isto čovjek izletao jedan. Tako da, nego, pošto je on 100% kriv, pa onda smo čekali taj neki zapisnik njihovih osiguranja, pa dopune zapisnika, pa sve živo. I tek sad, pri kraju je moj auto, tako da, šta ću? Pa da, vozim šta stignem. Za kraj našeg druženja smo ostavili ono najslađe. Pitali smo ga i kakav je majstor i da li zna da sam vodi računa o svojim kolima. Mislim, nisam sad nešto da znam baš da popravim neki kvar, ali sve ono što je osnovno i čak i malo više od osnovnog znam dosta baš. Jednom sam imao peh sa autom, kupio sam automobil i stvarno auto mi stane na sred lupam, ja idem gore Parijskom ulicom ispred francuske ambasade, meni stane auto ovako gužva. Ja rekao, ne znam šta ja, sve, ne izbacujem nikakvu grešku, ja otvorim haubu, sve pregledam, sve je u redu. Akumulator, sve okej, Al Nassr, sve super. I ja zovem šlepu jednom. To mi se desi još jednom, drugi put reći. Ja proverim na kazaljki, imam goriva pola rezervoara. I na kraju u stvari se ispostavilo da je bio onaj plovak za rezervoar se zaglavio i meni u stvari nestane goriva. I ja da sam drug mi snimi auto prazan ti kaže suv ti rezervoar. A meni pokazuje kao da imam goriva. Tako da eto, imao sam takav peh jedan. Bili ste dobri, vratit ćemo se.